Poštovani gledalci, dobroveče. Pregledom najvažnijih vesti započinjemo informativnu emisiju Televizije Brus za utorak 4. februar 2014. godine. Sinoć u prostorijama opštinskog odbora Srpske napredne stranke Brus prikupljeni potpisi za listu koalicije koju predvodi Srpska napredna stranka. Za samo 2 sata prikupljeno je preko 200 potpisa. Led na trotoarima i dalje predstavlja problem našim sugrađanima. Počele pripreme prolećnog dela prvenstva za fudbalere Fuda prve lige Rasinskog okruga. Radovan Stajić je kandidat Srpske napredne stranke za poslanika u parlamentu na predstojećim izborima. Tako je, ovom prilikom preduzimam veliku odgovornost na sebe i daću svoj maksimum u svom radu. Srbiji trebaju promene. Srbiji neće biti dobro dok svaki okrug, svaka opština i svako selo ne dobije novog Vučića. To Srbija zaslužuje i to Srbiji treba i zato najbolji idu napred. Ukoliko vas budu izabrali za poslanika, šta ćete u Brusu doneti, šta ćete doprineti za građane Brusa? Pa, za građane Brusa imamo dosta tih potencijala što se tiče poljoprivrede, turizma, trebaju nam nova radna mesta, a taj potencijal treba iskoristiti. Što se tiče tog turizma, Kopaonik nam je tu, Banja nam je tu i očekujemo da damo maksimum da izvučemo te resurse, da ih koristimo. Gospodin Slobodan Vidović, predsednik opštine Brus, večeras se skupljaju potpisi za koaliciju koju vodi Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić. Veliki broj građana se odazvao. Jeste, ovo je, videli ste i svedoci ste svega toga da je veliki broj i naših članova i građana došao da da podršku Srpskoj naprednoj stranci, da da podršku koaliciji, da da podršku Aleksandru Vučiću i mislim da je ovo nešto veličanstveno ovde što smo doživjeli. Jeste hladno, jeste gužva, ali evo, na našu sreću građani su spremni da daju i potpis i glas ovoj stranci. Šta očekujete posle pobede? Pa očekuje se mnogo. Mislim da će reforme u Srbiji uopšte i u opštini da krenu mnogo brže. Mislim da je Srpska napredna stranka spremna da u ovom trenutku građanima Srbije i građanima opštine Brus ponudi mnogo više, mnogo brže, mnogo rešenje problema na jedan korektni, brži, sigurniji način, ne znam kako bih to sve rekao ovom prilikom. Pred nama su parlamentarni izbori, večeras se u Brusu potpisuje lista Srpske napredne stranke. Da. Šta očekujete? Pa očekujemo pobedu ubedljivo. A da li ste zadovoljni, ovoliki broj građana je došao da potpiše? Kako da ne, Srpska napredna stranka je najveća stranka u Srbiji, kao što znate, i najveća stranka i u Brusu. Po ovom odzivu može da se vidi da su ljudi jako zainteresovani i da nam daju maksimalnu podršku. Hoćete nam se predstaviti? Nebojša Rajičević iz Trojanca, član Meća. Vi ste došli večeras da potpišete listu Srpske napredne stranke za predstojeći izbor. Jeste, tačno, pravo ste. Šta očekujete od ovih izbora? Pa mi mislimo da ćemo stvarno sad Srpska napredna stranka da mnogo bude bolja, da budemo više osvojili mandate u vladi i sve, da naš bude predstavnik vlade. A očekujete bolji život za građane, što je najvažnije? Obavezno. A razgovaramo sa potpredsjednikom Srpske napredne stranke. Večeras u prostorima Srpske napredne stranke potpisuje se za koaliciju koju vodi Aleksandar Vučić. Da, kao što vidite, večera se potpisujemo za koaliciju Srpske napredne stranke. Vidite i sami da je veliki broj građana se odaziva za potpise. Nadam se tako da će da bude i za glasanje. Računam da ova koalicija i pobedi gore na vrhu, da bude bolje sutra građanima, da bolje živimo mi i naša deca. U sedištu opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Brusu večera se potpisuje lista koalicije koju predvodi Srpska napredna stranka, a sa nama je Jugoslav Toskić, sekretar opštinskog odbora Srpske napredne stranke Aleksandrovac. Iz Aleksandrovca su došli veliki broj članova da potpišu večeras listu.
Tako je, došlo je nas 30-ak da potpišemo listu, da podržimo listu, da podržimo politiku Srpske napredne stranke. Šta očekujete novo da će se desiti posle izbora? Pa očekujem da ćemo imati jednu pobedu još veću nego na prošlim izborima. Mislim da ćemo sa ogromnim procentom da izađemo kao pobednici na ovim izborima. Vi kao građanin očekujete bolji život, naravno, kada se sve bude to rešilo? Naravno, ne bih ni bio u ovoj stranci da to ne očekujem. Mislim da će svi građani da osetite kako boljitak posle ovih izbora. A šta to znači za Aleksandrovac? Tamo je na vlasti druga koalicija. Pa, i za Aleksandrovac će mnogo da znači, jer ne može samo Aleksandrovac da bude van tokova tih, tako da mislim da će to i u Aleksandrovcu da bude sve, da će sve na svom mestu biti. Juče smo govorili o nadležnosti koja je dužan da očisti led sa trotoara. Razgovarali smo sa direktorom javno-komunalnog preduzeća Rasina koji kaže da nema dovoljno soli i rizle koja mu je potrebna za otklanjanje leda i snega. Doduše, putevi su prohodni, ali još malo ima na trotoarima. Deo nadležnosti snosi i javno preduzeće Direkcija za puteve, planiranje i izgradnju Brus. Sa nama je direktor ovog preduzeća pa da čujemo šta on kaže o ovoj nadležnosti. Pa nadležnosti su, što se tiče trotoara podeljene u nekoliko praktično segmenta. Prvo, što bi trebalo i sami građani da znaju, da je njihova dužnost da je ispred svojih objekata, kako stambenih, tako poslovnih, očiste led i uklone prvo sneg, padavine, a onda znači i led. Ako se pojavi, naravno, ako se na vreme očisti sneg, ne bi bilo ni leda. Mi ipak po nekoj prijavi ili sugestiji građana vršimo i održavamo, bacamo soj i rizlu preko javnog komunalnog preduzeća, znači u skladu sa sprovedenim postupkom, dajemo im nalog da pokriju određene ulice i određena kritična mesta. Znači, ali prvenstveno je u obavezi građana da ispred svojih objekata očiste prvo snijeg, a naravno ne bi ni da je snijeg očišćen, ne bi došlo ni do pojave leda. A inspekcijske službe, mislite li da oni snose deo odgovornosti? Inspekcijske, ja se ne bih mešao, ali inspekcijske službe rade svoj posao, znači oni treba da kontrolišu, znači to uklanjanje snijega ili reaguju određenim prijavama i u skladu sa njihovim dužnostima i nadležnostima. Dakle, vi imate dovoljno rizle, dovoljno soli, što se tiče vaših nadležnosti, sve ste uradili? Da, imamo, mi smo na vreme raspisali javni poziv, sproveden postupak javne nabavke, znači taj posao je dobilo javno komunalno preduzeće, normalno uz naš nalog oni reaguju i posipaju određene delove koji su kritični u nekom momentu. Ali prvenstveno napominjam još jednom da je obaveza građana da je ispred svojih objekata, kako stambenih, poslovnih i svega ostalo, čisti i uklone padavine. Dakle, mislite da u buduće inspekcijske službe mora malo oštrije da reaguju u ovakvim uslovima? Pa sigurno da bi trebalo, znači čak i sami građani moraju da budu više savjesni da je to i da shvate da je to njihova obaveza, a ne samo kritika. Znači, lako je da se kukodače, treba da se snese jaje. Kao i što smo čuli, zbog leda na trotoarima krivca nema. Javno preduzeće Direkcija, odnosno direktor Direkcije, Radula Ratković, kaže krivi su građani koji na vreme nisu očistili sneg ispred svojih lokala i preduzeća čije je to i dužnost. Inspekcijske službe jesu zatajile, ali ako one krenu, znamo šta nas čeka. Javno komunalno preduzeće Rasina odradilo je svoj deo posla, tako da snosi manji deo krivice. Krivca nema, građani su krivi, a do tada vremenske prilike idu nam na ruku, pa će se valjda led na trotoarima i otopiti. Pazite kako se krećete trotoarima. Fudbalski klub Fud Brus je počeo sa pripremama u sportskoj hali u Brusu. Da se podsjetimo, prvi deo polusezone, Fudovci su završili na visokom drugom mestu. Nešto više o pripremama fudbalskog kluba Fud Brus čućemo od sportskog direktora Nebojše Jovanovića. Pa drago mi je da ste danas ovde sa nama. Posle 3 meseca pauze i provedenih novogodišnjih i božićnih praznika,
mi smo krenuli tamo gde smo stali 16. novembra, sa istim ciljem, sa istim zadatkom. Taj zadatak i taj cilj je osvajanje jednog od prvih tri mesta i ja mislim da smo na pravom putu. Ekipa je danas tu na ukupu i na prozici je bilo 17 igrača, neki su opravdano odsutni jer rade u poslepodnevnim satima, ali u toku naredne nedelje priključit će se ekipi. Znači prvi i jedini cilj je ulazak u viši rang? Pa mi uvek kažemo da je cilj i ta prva tri mesta, međutim ovaj pored toga afirmacija mladih igrača, skretanje, ono što kažu dece sa ulica na sportske terene, afirmacija i još nekih igrača neafirmisanih, jer videli smo juče na turniru ovde koji je bio školski, koliko ima mlade perspektivne dece po našim selima koje pohađaju školu, tako da je pored tih rezultatskih, da kažem, ciljeva i ta prva tri mesta FUD ima, znači zadatak da afirmiše mladih igrača, skretanje dece sa ulice, bavljenje zdravim životom, znači to je misija FUD-a 30 godina i na tome pokušavamo da istrajemo. Hvala puno na razgovoru. Nadamo se da ćete biti sa nama i da ćete pratiti rezultati i da budemo uspešni kao i prošle godine. Nešto više o planu priprema fudbalskog kluba FUD Brus čućemo od šefa stručnog štaba Vlade Kneževića. Kao što vidite, danas smo počeli sa pripremama u sportskoj hali. Planirano je da radimo do 13. februara u hali, zatim prelazimo na sportski teren gde ćemo odraditi ostatak priprema. Zaplanirali smo još 4 kontrolne utakmice, očekujemo još 2-3 pojačanja. Da čujemo nešto i o fondu igrača za ovaj prolećni deo prvenstva prve lige Rasinskog okruga. Pa za sada je samo jedan igrač otišao iz kluba, imamo na spisku 25 igrača, kao što sam rekao, očekujemo još 2-3 pojačanja. I šta možete da obećamo o bruskim navijačima u narednom periodu? Pa jesenji deo prvenstva smo odradili sasvim korektno, kao što znate bili smo drugi, cilj ostaje isti, da budemo među prve tri ekipe. Hvala puno na razgovoru i ja želim puno uspeha u nastavku takmičenja. Hvala i vama. Sutra suvo uz prolaznu kišu, temperatura u porastu, jutarnja od minus 5 do 1, maksimalna dnevna oko 5 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju televizije Brus. Hvala na pažnji.